Nevena Džaja, rođena Rumljanka, 35 godina, živi i radi u Beču. Medicinski raznik poznata je i po svom humanitarnom radu, ali pre svega, kaže, voli da piše. Tako su i nastale njene dve knjige Stranac i Mirise zemlje, koje su deo njenog života, posebno onog od kada je napustila tadašnju Jugoslaviju. Opisuju njen put u stranoj zemlji, humanitarni rad, majčinstvo i porodične veze koje je ostavilo Rumi. Knjige su, kaže, njen pokušaj da pronađe sebe i svoju pripadnost ovde u Sremu, ali i u Austriji. 35 godina moga života ja sam u mojim knjigama opisala kako sam ja moju zemlju osjećala kada sam je napuštala, kako je osjećam sada, isto tako kako osjećam tu zemlju, stranu u kojoj sam danas. Svud sam prošla, bila moja Ruma, moj rodni kraj, on me uvek vuče. Priprema još dve knjige, jednu zbirku pesama i prozu, a u njihovom iščekivanju prve dve će promovisati u subotu u 18 sati u Velikom parku Rumi. Ova žena se više od dve decenije bavi humanitarnim radom, koji je takođe sastavni deo njenog stvaralaštva. U Austriji je poznata kao veliki humanitarac koji je pomagao ovu zemlju tokom svih ratnih godina. To nastavlja i u miru, na promocijama svojih knjiga, gde će za sada, dovođenjem brojnih gostiju, pokušati da sakupi sredstva za dečje igralište Brodić Parkić u Rumi. To je samo početak. Moj duh, sremački duh, ne prestaje u meni i da bi nešto učinila, evo, pokušavam prilikom ove promocije na kojoj sam pozvala i strane ljude da vide taj moj grad, da upoznaju taj moj grad, pokušavam da im dočaram lepotu naše Rume. Na promociji će, osim predstavljanja njenih knjiga, biti i muzike i različitih programa, među njima i predstavljanje mladih književnih talenata kojima će ova žena pomoći da izdaju svoje knjige. Da li je našla svoj identitet u inostranstvu, saznaćemo na promociji, ali za sve važno, kaže Nevena, da pronađemo put kojim ćemo u životu poći i da pri tom izboru moramo znati šta od života očekujemo.